sredu u Krajišniku odigrano je zaostalo peto kolo prve srpske lige u košarci, gde je domaćin košarkaški klub Sveti Đorđe pobedio ekipu Mladost iz Bačkog Jarka. Obično kažu da se zločinci vraćaju na mesto zločina, vi ste se vratili na mesto uspeha. Izuzetna pobjeda protiv dobre ekipe Bačkog Jarka, ali ono što je evidentno mene je bar impresioniralo, više od ubedljivog rezultata, ubedljive igre. Ovo, prvo, hvala na dobrodošlici. Ja sam u petak odradio jedan trening, u ponedeljak drugi, juče treći, eto, sa tim smo mi izašli danas. Ne znam šta da vam kažem, nisam bio tu jedno vreme. Ako mene pitate, možda sam glupo da ja na 30 razlike kažem da to može dosta bolje, ali prosto može dosta bolje. Tako da, sa ova tri treninga mi smo uspeli nešto da postavimo. Ono što ja tražim u njih, to je da igramo u visokom intenzitetu, to je ključna stvar, malo neke navike menjamo i ja sam vrlo zadovoljan kako su momci odreagovali, tako da zaista sam onako srećan i zadovoljan što smo debitovali ovako, što sam ja debitovao u stvari pobeda. Sljedeća utakmica uvek težak protivnik Srem u Sremskoj Mitrovici. Pa jeste, ja znam da su oni tamo potpisali tog jednog igrača koji ima prvoligaški rating. Vidjet ćemo, ne znam, ostatak ekipe, oni su kao neki favoriti za ulazak. Mislim, meni ta utakmica sad stvarno ne treba jer nisam ništa napravio, posebno što sad ova dva dana neću biti ni u državi, pa neću ni odraditi ni jedan trening sa ekipom, bukvalno ću se pojaviti samo na utakmicu. Ali vidjet ćemo, probat ćemo. U principu ipak za nas kreće ono posle te utakmice i nekako to doživljavam, što naravno ne znači da ćemo otići tamo na ekskurziju.